Pre nekoliko dana građane Islanda uznemirila je i druga erupcija vulkana u poslednjih mesec dana. Mediji prenose da je ponovo evakuisano svih 4000 stanovnika ribarskog gradića Grindavik. I uprkos tome, predsednik Islanda tvrdi da ljudski životi nisu ugroženi, ali da infrastruktura jeste. Krajem prošle godine stanovništvo Grindavika je prvi put evakuisano zbog erupcije vulkana. Pre tri dana dogodila se nova erupcija, izlila je lavu u ribarski grad Grindavik. Geolozi upozoravaju da je stanje i dalje opasno i da je moguća pojava i novih pukotina na površini zemlje i to bez ikakvog upozorenja. I pitanje je kakva je situacija ovoga jutra i šta se sve tu dešava i zašto. Moj gost, profesor dr. Dragan Milovanović, geolog. Dobro jutro i dobrodošli, profesore. Iz Reykjavika javlja nam se Predrag Milosavljević. On je krajem novembra zbog prve erupcije vulkana sa porodicom evakuisan iz Grindavika. Mnogo vam hvala što se uključujete. Prvo recite mi gde ste sada. Dobro jutro i pozdrav za sve gledalce. Mi smo u Reykjaviku gde smo i bili, znači od 10. novembra kad je prvi put. I samo je to možda mala ispravka, znači od 10. novembra čitav grad iseljen. A znači niko se nije vraćao, jel? Pa povremeno su se ljudi vraćali u početku dok je trajala ta neizvesnost šta će i kako će da bude pre prve erupcije 18. decembra. Znači ljudi su na osnovu nekada nekih dozvola gde ste se prijavljivali na osnovu, kako bih to rekao, kao kod nas što je tamo matični broj, dobijali ste dozvolu ovde od policije da uđete u grad i imali ste po nekih 10-15 minuta. A bilo je i dana kad je bilo dozvoljeno u intervalu tipa od 9 ujutru do 4 popodne. E posle toga je, posle te prve erupcije 18. decembra, znači ljudi su ponovo dobili dozvolu jer se vulkan koji je bio jako intenzivan u početku, međutim brzo je, da kažem, ugašen. Ljudi su tamo se vratili, znači u nedelju sada ujutru, odnosno subotu na nedelju noć, po ovde nekim informacijama je bilo 90 kuća gde su ljudi živeli od Božića pa gde su proslavili Novu godinu. Eto, tako da, to da, je od katoličkog Božića, da, do Nove godine. Ajde da se vratimo na sam početak. Dakle, koliko ste dugo vi živeli u Grindaviku? U Grindaviku živim, evo, tek nekih možda godinu dana. 15. januara je bilo godinu dana kad sam se preselio tamo. Inače, na Islandu živim više od 20 godina. Dobro, vi mislite trebalo da bude godinu dana, pošto ste praktično dva meseca van vašeg mesta. Da. Znate, u tom delu, da kažem, Grindavika na tom poluostrovu, prvi vulkan je krenuo od 2021. Ovo je, ajde, po nekom redosledu peti, za koji kažu da je najmanji po intenzitetu, međutim da je napravio najviše štete s obzirom da se ta jedna pukotina koju ste malo pre spominjali otvorila bukvalno uz naseljeno mesto, odnosno uz grad, i znači tri kuće su izgorele u tom požaru, znači pod naletom te lave ili šta ja znam. Dobro, znači znali ste... Gde idete? To je moje pitanje. Pa dobro, u principu stvarno mislim nije bilo nikakvih nagoveštaja da može biti tako da će biti ugroženo, da sam znao gde idem, jesam, ali nije postojao nikakav rizik u tom nekom smislu. Znači čak od tog prvog vulkana taj deo je postao turistički jako atraktivan i znači ne možete zamisliti koliko turista, pogotovo iz Amerike i ajde da kažem ove zapadne Evrope koliko dolazi. Dobro, i kako izgleda, dakle vi imate potpuno normalno, živite, je li tako? I jednog dana vam stiže informacija koja pa je zahtev da se svi evakuišu. Šta vam kažu vlasti? Evo, ako ne oduzimam previše... Ne oduzimate uopšte vreme. Znači, od 25. oktobra prošle godine su počeli jako intenzivni i jači zemljotresi u Grindaviku. Znači, posle par dana su bili sastanci tamo u gradu, planovi evakuacije u slučaju da dođe. Svi nagoveštaji od svih ovde njihovih najboljih, da kažem, vulkanologa ili stručnjaka za tu oblast su bili da je ugrožena taj turistički
turistička atrakcija Plava laguna i biotermalna, odnosno geotermalna elektrana koja je tik uz nju. I počeli su da prave zaštitni bedem koji je bio negde visok oko 8 metara da bi zaštitili sve to. Znači, totalno smo dobijali informacije da je grad kao grad bezbedan, osim u slučaju da baš dođe do nekih kako totalno neočekivanih pravaca gde će lava da se izliva. I 18. decembra kad je došlo do tog, znači na neki način je došao do erupcije na najgorem mestu, ali u isto vreme je lava izlazila na u tom momentu najboljem mestu što se tiče grada. E sada, znači mi smo sve vreme od 10. novembra kad je, znači tada su postali baš nesnosni zemljotresi i tad su... Kojeg su to zemljotresi intenziteta? Kad kažete nesnosni, šta to znači? Pa je nesnosni, znači učestali, bilo je to negde od 4 do 5 stepeni ove, koja je to sad? Richtera, da, da. Pa Richtera, Richtera, sigurno, da. Znači ti imam reči. E sad, poenta je bila što je tog 10. novembra utvrđeno da je magma bukvalno ispod grada i istog sekunda su donijeli odluku, znači da mora da se evakuiše svo stanovništvo odatle. I? Svi smo očekivali da će već 11. biti i svi smo očekivali da će to čak bude unutar grada, međutim to je prošlo kako je prošlo. Posle par dana sam dobio poziv iz firme gde radim, to je jedna fabrika ribe, išli smo da izvlačimo ribu, počeli smo da radimo, negde od početka, sada ide da nije bitno, ajde da kažemo, oko 5. decembra smo počeli da putujemo u Grindavik i da radimo tamo, pošto su službe rekle da je to sve bezbedno. I znači moglo je da se bude ujutro od 8 do 7 sati uveče u gradu, ali niko nije mogao da spava. Da, pa sad to zvuči kao, kako da vam kažem, to zvuči tako da ne bira zemljotres radno, odnosno erupcija vulkana ne bira radno vreme, kao od 7 do 7 uveče neće biti, ali nemojte da spavate. Mislim, zvuči onako potprilično neodgovorno, ali vjerojatno znaju ljudi šta kažu. U principu, da vam kažem, znači ja stvarno, evo, posle toliko godina ovde, apsolutno verujem u sve informacije koje dolaze iz njihovih medija, međutim, u ovoj situaciji se pokazalo da ti njihovi stručnjaci i sva ta aparatura najmodernija ipak ne može da predvidi neke stvari. Ali eto još samo ovo, znači u petak smo prošli radili i trebali, i onda je odjednom došla informacija, pošto je došlo do nesreće, ti ljudi koji su ispitivali te pukotine u zemlji, jedan radnik je nažalost nastradao, propao i onda su, kad su spasilačke službe pokušale da ga izvuku, shvatili su da je to pukotina dubine nekih 30 metara, da je užasno dole se šire te pukotine ispod grada, tako da je doneta, to isto što ćete reći, jako neodgovorno i možda zanimljivo, ali u petak smo dobili informaciju da će u ponedeljak, znači preključe u 7 sati uveče, ponovo biti zatvoren grad totalno na 3 nedelje, dok se ne ispita sva ta, da kažem, dole struktura ispod grada i da se utvrdi da se podele na zone. Međutim, desilo se šta se desilo, u subotu su ljudi iseljeni negde oko 4 sata po noći, odnosno izutra rano u nedelju, a vulkan je oko 8 sati krenuo. Da, i ove slike koje... Ja se izvinjam, šta ste rekli? Ne, htjela sam samo da vam kažem, ove slike koje mi recimo evo puštamo sad dok vi i ja razgovaramo, to su slike Grindavika, dakle kako izgleda grad, i da vam kažem, to stvarno deluje apokaliptično, dakle lava na sve strane, ne deluje kao mesto gde možete da dođete da radite, ne znam, u 7 ujutru, pa onda kao da idete kući da prespavate na nekom drugom mestu. Jel se osjeća taj dim? Dakle, kad proradi vulkan, velika je, kažu ljudi, da teško može da se diše i 10 km oko samog vulkana. Jel to vama predstavljao neki problem? U principu mi nismo ništa, Island je specifičan, ovde vetrovi jako duvaju. Znači, kad je bio najposljednji vulkan, sad, verovatno, opet kažem, ne razumijem se, znači, nije bilo aerodrom internacionalni ovde na nekih 10 do 15 km od erupcije vulkana, tako da nijednog momenta nije bilo ni zatvaranja, niti otkazivanja letova zbog toga. Znači,
jednog momenta nije bilo neko da je ugroženo, tipa da je neka zagađenost ili opasnost. Znači, bukvalno ovdje to se prati, postoje ti, kako bih rekao, ta aparatura koja prati taj udjel ugljen dioksida, monoksida u vazduhu, tako da s te strane nije. E s tim, kad vi dolazite u grad gdje je prošla ta, koja se pojavila 10. novembra, ta ogromna pukotina koja je nekih par kilometara dugačka, ona prolazi znači kroz centar mjesta i to je bilo obezbeđeno i sad ste imali okolne negdje puteve gdje ste mogli da prođete. I kako to izgleda kad onako probate da priđete, to je pretpostavljam da vas je interesovalo da vidite malo te pukotine, da vidite... A možda sam ja specifičan da me ne interesuje toliko, ali izgleda jako, kako bih rekao, sablasno u nekom smislu, jer ste tuda prolazili znači prethodnih, ajde da kažemo, tih 300-tinak dana i ono, normalno, pogotovo taj deo gdje je ta najveća pukotina, to je mjesto gdje je blizu i ova sportska dvorana i stadion gdje je igralište dečije, gdje uvijek je bilo ono, što se kaže, masa dece koja se igra i tako. Sada od toga nema ništa. Da. Ostanite, ostanite na vezi sa nama, tu je u studiju profesor dr. Milovanović. Dakle, šta se dešava na Islandu? Šta se desilo? Desilo se, Island je u stvari ostrvo koje je rođeno vulkanskom erupcijom. Znači, to je dete vulkana. Da se podsjetimo, znači, mi smo u centralnom delu Atlantika koji se širi, to su dve ploče. Dobro. I tu se stvara, nazovimo to sad pukotina, to su rasedi, sistemi raseda gdje se ona razmiče 3 do 5 cm godišnje. Dole na nekih 50-60 km je magmatska soba, magmatic chamber, jeli rezervoar, gdje se skupila ta stopljena masa koja ide iz astenosfere. I sada ona se tu zbog tog širenja, pritisak je gore jedna atmosfera, dole su već 1000 atmosfera, zbog razlika u pritisku, erupcija kreće gore. Ona će krenuti gore tek kada te pukotine razlomi, a to nije jedna. To su serije razloma koje su generalno paralelne sa osom Atlantika. I šta se dešava? Znači, ta lava koja je tu bila skupljena izlazi napolje. Šta je lepa stvar u svemu tome? Ta lava nema vodicu i ona je dobrica, ona je jedna mirna lava i kada se ona ohladi, ona izgleda ovako. Dakle, kompaktno, crno, jer ima mnogo gvožđa i magnezijuma i ona je teška. Ali, ako ona reaguje sa vodom, ta voda, pošto ima visoku temperaturu, prelazi u gas, ona, taj gas povećava zapremenu i stvara se ova druga, koja također ima na Islandu, to je ova druga šupljikava lava. I treći, to je onaj najgori slučaj, kada lava dođe u kontakt sa vodom ili sa ledom ili snegom, taj led i sneg, pošto imaju visoku temperaturu, naglo prelaze u paru i ta para, pošto povećava zapremenu, stvara prašinu i stvara se oblak i tada su bili oni problemi sa aviosaobraćajem. Tada se stvaraju velike oblaci koji, naravno, nošeni vazdušnim strujama, mogu, kad dođe kišica, da padnu tu, ali mogu da dođu do Evrope, ne daj Bože, i da obiđu celu planetu. Dobro. Čekajte, sad vi tepate toj lavi lavica. Tako je. To mi je onako najviše upalo, zapalo za uho. Da. Ali, delo je kao da, pošto kažete da je Island dete vulkana, to znači da sve je ovo bilo predvidljivo. Kao što i jeste. Serija zemljotresa. Tako je, mali zemljotres, a to je, govorimo o toj erupciji. Znači, pred svaku erupciju stvara se serija zemljotresa, to su stvari ta lava ugurava da izađe napolje. E čim se, hoćete izaći da autobusa, vi morate malo i ove druge da gurnete. Ali je to malo i to je nama indikacija, naravno govorim o geolozima, da će erupcije biti. Ne mora, jer lava može da se ugura, pa nema snage ili pritiska da izađe napolje, ona tu ostane. I opet čeka sljedeći veću pukotinu da se ta razlika u pritisku bude dovoljna da ona izađe na površinu. I čekajte, šta sa tim pukotinama? Dakle, kakva je sad trenutno situacija? Te pukotine se prave,
lava polako izlazi. Evo, čuli smo da je rečeno da 3 nedelje je mesto potpuno zatvoreno, dakle nema vraćanja ni na posao, ni dolazaka od 3 do 5 ili tokom radnog vremena, stvarno neverovatno, mislim, ali sigurna sam da znaju ljudi o čemu pričaju, ne bi doveli nijedan život u pitanje. Pretpostavljamo, jel? Šta se sad dešava? Jel se sad tlo smiruje ili se i dalje, kako vi kažete, namešta, mrducka? Zapravo, dok se to mrduckalo i širilo, stvorili su se pukotine, mi to zovemo rasede, i to su međusobno paralelne. Duž tih pukotina ovde je taj rezervoar, ta komera, i pošto je razlika u pritisku, stvori se pukotina i ona izađe na površinu. Na površinu ovog tipa vulkana oni idu, i to su ti linijski vulkani, ona sad se izliva duž te pukotine. Dokle će se izlivati? Dok ovde u tom magmanskom rezervoaru bude lave, odnosno magme. Kad se to isprazni, kad bude polovina već otišla, kad nema dovoljno, onda će erupcija prestati. Mi ne znamo ni koliko ga ovde ima. Ja sam se to htela da pitam, pa kad je to? Mi to, nažalost, ne znamo ni koliko je, tako je. Nemamo mogućnost da merimo. Naravno, sad se uzimaju uzorci, vrše se merenja da se izračunaju, ali je to tek nakon događaja. Ali to, nakon toga, ide u statističku, znači, obradu. Pa znači, ja kad vas pitam šta možemo da očekujemo, vi kažete, ne znam. Tako je, to je ne ja, nego... Pa ne vi, nego bilo ko na svetu. Ne zna se, može se pratiti erupcija, šta je u ovom trenutku jedino moguće? Da se vidi položaj pukotina, raseda, da se vidi kretanje lave, ako ugrožava neki važan objekat, centralu, bilo šta, da se naprave kanali ili da se naprave zidovi, da se ona preusmeri koliko je to moguće. To zavisi naravno od morfologije terena, količine lave. Čak su, to je Island i ima takvog iskustva, prska se vodicom, ta vodica ohladi lavu, ona bude čvrsta, ova nova koja dolazi, kaže čekaj, gde si, gde žuriš, nemoj da žuriš, i ona tu stani i kreće. To je sada veoma, naravno, zahtjevan posao, traži organizaciju, mehanizaciju i umeće. Da, i jedan geofizičar sa Islanda, Magnus, je rekao da se erupcija u utorak koja se desila značajno smirila, ali da je nemoguće predvideti kada će stati. I u stvari, jel postoji neka posebna upozorenja za ljude koje žive u vulkanskom području? Jel postoji neki poseban način života? Naravno postoji, i to se upravo dokazalo ovom i ovom erupcijom. Vi imate praćene, u Japanu je slična situacija gde imate instant na telefonu koliko je zemljotres, koji su pravci i tako dalje. To je isto i na Islandu, zahvaljujući naravno organizaciji, odgovornosti, pa rekao bih i disciplini svih stanovnika Islanda, urađeno je da praktično nemamo ljudskih žrtava, materijalne ćemo nadoknaditi nekako. Ima tu sigurno i teških sudbina, ljudi su uzeli kuće na kredite, šta će da i kako da otplate, ali je suština da su živi, i duboko sam verujem da će sa novim radom i uz pomoć naravno i banaka i država i tako dalje omogućiti normalan život, ali je suština da su ljudski životi sačuvani i da mi se upravo borimo sa onim što možemo, jer je snaga vulkana daleko veća od snage ljudskih mogućnosti, pa rekao bih onda utko i uma, pošto ne možemo da je predvidimo. Ako su tačni podaci, Island ima 33 aktivna vulkana, ima mnogo iskustva sa erupcijama. Recimo, predsednik Islanda rekao je da je u području vulkana u blizini grada Reykjavika počelo teško stanje i da ne zna kako će se razvijati. Dakle, sad imamo ugrožen jedan grad, potencijalno se plaše ugrožavanja velikog dela ostrva. Takođe je ono što, sad ja ću da vam pročitam nekoliko izjava, profesor vulkanologije na Univerzitetu Islanda, Thor Thoradsson, kaže da je rika magme duga 15 km koja teče ispod poluostrva i da su i dalje aktivna. Navodi se da je u okolini grada Grindavik zabeleženo na desetine potresa poslednjih 20 nedelja i da su bili koncentrisani na jednom delu poluostrva na kojem nije bilo vulkanske aktivnosti 800 godina pre erupcije 2021. godine. Dakle, zašto se posle 800 godina nešto desi?
Desilo se zato što je prvo naša zemlja živa planeta, plus je živ, kao onako nervozno je. Ploče se kreću, vidite koliko je sada zemljotresa i vulkana. Neke ploče se međusobno razilaze, a neke podilaze. I tu, zavisno gde ste, javljaju se različite vrste i zemljotresa i vulkana. Nas drma Afrika, oće pod nas, govorim pod Evropu. Eto, malo pušne Etna, drmne dobro. U Turskoj je bio vrlo intenzivan, bio je i ovde na ovom prostoru. Tu prema Turskoj je vrlo složena situacija, ali ima jedan mali arapsko polostro, arabijsko polostro, izvinjavam se, isto se složena je tektonika, tu se podlači. Atlantik se širi, Pacifik se širi, ali Japan, to je gnezdo i vulkana i zemljotresa, ali pre svega zemljotresa. Drugim rečima, te ploče se šire, mrdaju levo, desno i čim se pomeri jedna, ova druga ide za njom. A svi težimo nekoj ravnoteži. Drugim rečima, ta energetska stabilnost je uslovljena kretanjem ploča. Ako se akumulira energija i ono trenutka se naglo oslobodi, eto nam vulkana, eto nam zemljotresa. Zato je to dobro, govorimo na drugoj strani geološkoj, mi ćemo postojati i život na planeti kako znamo dok te ploče rade. Kada to prestane, neće biti kretanja, neće biti zemljotresa, neće biti vulkana i zemlja će biti jedan srem. Neće biti ni planina, jer će sve sa planina erozijom da ode u okeane i napuniti, jer nema nikakvog mrdanja. To je druga strana, naravno, medalje, koju mi zavisi da li smo... Ne priželjkujemo. Tako je. Dobro, to mi je jasno. A sad kad bi vas Predrag pitao, šta predviđate, profesore, mislim, koliko ću ja dugo biti u Reykjaviku, kada ću se vratiti u mesto u kojem sam živeo, šta bi ste mu rekli? Na pitanje, Predrago, prvo bi došao u Reykjavik da vidim, naravno, da li... Jel vas interesuje? Stvarno? Ne mogu sad da isključimo kamere, jedva bi čekali. Znači, da odem... Jedva biste čekali da odem. Da, tako je, probat ću da odem, da nije strašno. Pa nije. Dakle, u tom smislu je veoma teško. Pazite, to su ljudi i veliki broj sada geologa, vulkanologa, pre svega, i seizmologa, ili koji prate i položaj zemljotresa, dubinu, isto tako i vulkanologa da ima da li je hemija, odakle je, koliko je elemenata, da li je došlo sa 5 ili 10 km, sve su to važni podaci. Očekuje se, po mom mišljenju, naravno niko to ne želi, da će biti relativno duga erupcija, slična onoj na Tenerifama. Koliko je trajala tada? Pa, Boga mi, trajala mesec i nešto. Mi bi želeli da bude što kraća i što manja i da što manje ošteti, devastira prostor, naravno bez ljudskih žrtava, i šta je tu je. I nakon toga se nastavlja život kakav je bio. Da će duž tih pukotina izlivati se lava. Ohladiti se. Ohladiti i koliko vidim ima ovde lepih vodoskoka, da, lavoskoka, lavopada. Ima tu dosta još lave da curka u tom smislu. Ali verujem da će biti, da će i svemu dođe kraj, naravno kao i erupciji, i da će upravo sa svojom umešnošću učiniti da usmere tok lave i da bude što manje devastiranog prostora i naravno što manje štete. A samo mi interesuje ovo kad ste rekli jedva bi čekao da vidim. Šta biste jedva čekali da vidite? Da osetim. Znate šta, ja sam rekao, ne znam, od emisije, ja sam spavao u Etni. Ne bio, spavao u Etni. To je vriska. Nas 15 je bilo malo, ali to je, i to je osjećaj, to vam je sobstvena reinkarnacija. Znate, vi kad ste u Stromboliju, kad gledate ono tutnji, vi u početku imate strah, ali kad nemate druge, vi kaže, Bože, pa ja sam ovde, odavde rođen, i vi i ja, i bilo ko od nas. Dakle, to je nešto što daje život. Lava je dala energiju, dala elemente. Neki smatraju da su nas došli meteoriti sa ledom pa stvorili život. Vi u Pacifiku imate takozvane crne pušače gde imate život bez kiselnika i tu ima dovoljno razloga da verujemo da je tu život krenuo. Lava je, po mom dubokom ubeđenju, verovanju, želji, potrebi, da je tu rođen i da je ta lava nam omogućila život. I ja, i vi, i svi mi imamo veliku zahvalnost, kao što je i na Havajima. Imate boginju lave koja je bila u braku sa vodom pa se razvela zato da bi tamo bila, ne znate, tu priču i te Havaje ću dodem. Dakle, da ih vidim, da ih doživim, da dodirnem.
To je suština, doživjeti. I volio bi to, naravno, ja i slikam, da to slikam i da ovde, ako budem došao, doneću vam snimke. Jedva čekamo, profesore, danas da ćete završiti da pokažemo, i na Islandu da. U narednom periodu, dakle, i da ćete moći da, da dođete opet kod nas da pričamo kako je bilo. Predraže, recite mi kako sada izgleda život u Reykjaviku? Jel vi pričate o nečemu drugom osim o vulkanu? Pa, naravno da pričam. Družimo se. Mislim, ima tu naših ljudi. Ja, lično, idemo, igramo fudbal i sve to. Ali, naravno, mi iz Grindavika smo uvek, da kažem, u kontaktu i gledamo šta će se desiti. Eto, opet ću možda malo digresiju napraviti. Ajde. Sa zadovoljstvom ćemo ugostiti profesora ako poželi ovde da dođe, tako da, sad nam je... Spojit ćemo vas. Osjećam se privilegovanim što je lavica tako blizu nas. A jel osjećate neko vi uzbuđenje i sreću kad vidite tu lavu ili to smatrate tu lavicu nečim što vam je u nekoj meri poremetilo vaš normalan život? Pa, znate kako, sad bez šale, tu su stvarno osjećanja jako pomešane. Mm-hmm. Znači, vama će vjerojatno nevjerojatno zvučati da smo jedva čekali kad će da dođe do erupcije, da prestane ta neka neizvjesnost šta i kako dalje. Međutim, evo ovo što je profesor rekao i taj, juče što ste rekli, Magnus, poznati taj njihov, mm-hmm. ovdje ili najpoznatiji, pošto juče u 5 sati popodne ovdje u jednoj sportskoj dvorani bio sastanak, ova predsjednica vlade je bila i da ne ulazimo, ljudi su, ne znam, znači, iznova, znači oni su posle 18. decembra rekli da će u narednih mjesec dana doći do nove erupcije. Evo, ponovo se skuplja ta magma ispod, podiže se nivo te zemljine kore na istom mjestu, znači oni očekuju i narednih mjesec dana da će doći do erupcije. Da. Koliko je znači, udaljeno, stao mi recite, Grindavika od Reykjavika? 51 km po ovim njihovim tablama. Da. I isto tako kažu da, barem to su vesti koje mi možemo da pročitamo, svetske vesti, građani Reykjavika u panici i Reykjavik je ugrožen. Je li ima tih informacija trenutno kod vas? To su baš totalne dezinformacije. Dezinformacije, jel? Za sada, eto što ja znam, znači ovdje čitam, znači redovno i pratim. Znači, oni spominju da može da se približi u narednih, oni kažu isto tako kao što je sve to neizvesto. Znači, sad smo svesni da priroda i neka sudbina, da niko ne može ni da je predvidi, ni da naučnici ne mogu ni da procene šta, kada i kako i gde. Da, i je li jedva čekate da se vratite u Grindavik? Ili ostajete u Reykjaviku? Šta su vam planovi? Iskreno da, ali iz ove perspektive, znači, radilo se o tome da ćemo se vratiti možda početkom marta, a sada su najoptimističnije prognoze, znači, negde u septembru, da bi mogao ponovo da zaživi život normalno. Da. S tim što mi očekujemo da ćemo možda za nekih opet nedelju, dve dana, isto kao i ranije, putovati na posao, raditi i vraćati se, pošto vulkan samo radi van radnog vremena. Samo noću. Jel mislite da je realno, dakle, do septembra nema spavanja u Grindaviku, ali ima posla? A? Ja verujem i želim, kao i svi mi, kao i gospodin, da to što pre prođe. Da. Neka priroda radi svoj posao, mi ćemo u ovom slučaju pratiti situaciju da bi što manje bili ugroženi. Duboko verujem da to će relativno brzo da se završi. Zapravo više želim nego što verujem. U tom smislu i evo da damo reč i vi i ja da će to za 2-3 mjesec dana najviše da kaže doviđenja, bila si lepa, draga lavo, pusti nas da dalje idemo i živimo. Dobro, i koliko su onda mirni? Mirni su do sljedeće erupcije koje opet ne znamo kako je. Činjenica je da je zemlja zadnjih par godina se dosta uznemirila. Mm-hmm. Mnogo je zemljotresa, mnogo je vulkanskih pojava. Evo i na našem prostoru se to malo okačilo, to su one nus pojave. Ostaje samo pitanje da li je to trenutak kada je zemlja malo uzbuđena, što bi se reklo, i u tom smislu traži neko smirenje ili je veliki broj informacija koje mi dobijamo instant praktično omogućio da steknemo utisak da je nešto intenzivnije nego što je. Ne, moje više pitanje je, dakle, kad se završe ove erupcije,
Da li će oni moći da se vrate normalnom životu ili će proći, ne znam, mesec, dva, tri, pet do neke nove erupcije? Ili to se jednostavno ne zna? To se jednostavno ne zna, dobre. Upravo jer se to kretanje je neprekidno, to razmicanje Atlantika je neprekidno, stvori se pukotina i čim se omogući taj mehanički diskontinuitet pukotina, lave kojim ako se ispraznila, onda mora da sačeka da se napuni, ali može na svom putu i da se ohladi pa da začepi, pa da kaže ćuti, idemo dalje. Da. Mnogo vam hvala na gostovanju i vama mnogo hvala, Predraže, što ste se uključili. Želim vam mnogo sreće. Koliko je stepeni sada u Reykjaviku? Trenutno je -6. Dobro, a nije strašno. Da. Malo da vas zagreje ova lavica. Da. Da. Hvala vam mnogo što ste se uključili. Srećno i stvarno hvala. Se nadam da ćete se vratiti nekako normalnom životu koji ste vodili pre novembra. Da. Profesore, hvala na gostovanju. Hvala i vama.